sa specijalistom higijene, dijetologom, doktorkom Snežanom Barektarović-Labović. Dobro jutro, dobro nam došli. Evo, ja sam pomenula, dakle, već govorit ćemo o zdravlju i o tome koliko je zapravo fizička aktivnost bitna u organizaciji, nevladine organizacije, Centar za ekologiju i afirmaciju zdravlja. Danas obilježavamo 10. maj, Međunarodni dan fizičke aktivnosti. Eto, dakle, koliko je bitna ta fizička aktivnost, dobila i svoj dan u godini. Ova manifestacija, kako je zamišljena večeras, ono što znamo da će biti više različitih trka, jel tako, organizovanih? Tako je, upravo povodom obeležavanja 10. maja, Međunarodnog dana fizičke aktivnosti, sada već mogu da kažem i tradicionalno u našem gradu će biti trka za zdravlje u 18 sati na stadionu Sportskog centra Topolica. Organizovat ćemo nekoliko trka, a u stvari glavni promoteri zdravlja večeras u tim trkama će biti naši najmlađi sugrađani, predškolci iz svih predškolskih ustanova u gradu i naravno moramo uključiti i roditelje, jer je naš osnovni cilj da u stvari kažemo i objasnimo koliko je fizička aktivnost uz pravilnu ishranu i dovoljno dobrog sna važna za dobro zdravlje svih generacija, bez obzira da li su u pitanju deca, da li su u pitanju sredovečni ljudi, stari ljudi, fizička aktivnost treba da bude svakodnevnica svakome od nas. Tako da ćemo imati nekoliko trka, kao što ste rekli, imat ćemo trku između devojčica, trkaće se devojčice sa svojim mamama, dečaci sa tatama, onda će se trkati samo devojčice, pa samo dečaci, pa samo mame, pa samo tate i naravno oni koji su u stvari oni koji nam najviše pomažu da ispromovišemo zdrave stilove života u predškolskim ustanovama, to su vaspitači. Tako da će poslednja šlag trka biti trka naših vaspitača i to bi trebalo u stvari da ode, evo, i zahvaljujući vama, sa porukom da je fizička aktivnost neophodna za dobro zdravlje, za kvalitetan život, duži život. Dakle, manifestacija se održava u organizaciji NVO-a, Centar za ekologiju i afirmaciju zdravlja, tako? Da vam kažem, evo sam jutros ovde u stvari sa nekom, tako reći, trostrukom ulogom sa vama. Jeste, osnivač sam nevladine organizacije Centar za ekologiju i afirmaciju zdravlja. Takođe, učestvuje Dom zdravlja Bar, iz kojeg takođe dolazim. A i kako sam u predsjedniku upravnog odbora javne predškolske ustanove Vukosava Mašanović-Ivanović, tako da prosto ispred sve tri institucije jako sam srećna što imam tu privilegiju i dobru saradnju zbog toga što smo svi na istim talasnim dužinama, svi prepoznajemo prevenciju kao ključni faktor zdravog života i nikada nemamo problem da se dogovorimo oko ovakvih preventivno-zdravstvenih akcija. Naravno, da nikako ne bismo mogli bez našeg atletskog kluba Mornar i gospodina Bore Ičevića, koji će nam i danas izaći u susret, koji će obezbediti sudije da sve bude po protokolu. Naravno, da uđemo uopšte u sportski centar, smo dobili dozvolu od firme, odnosno od DOO Sportsko-rekreativni centar Bar, na čelu sa gospodinom Banetom Nenezićem. Ja se nadam da nikoga neću da zaboravim. I naravno, bit će tu deca iz javne predškolske ustanove Vukosava Mašanović-Ivanović, bit će tu deca iz predškolske ustanove Svetionik, iz predškolske ustanove Pahulja. Dakle, sve institucije, svi su pozvani, da vam kažem, svi su pozvani, stari i mladi, ali ono što je već sad prepoznatljivo je i što je očigledno da smo sve masovniji. Čak sam juče imala i pozive kada sam publikovala da će se događaj danas desiti iz plesnog kluba Habanera. Žao mi je što nisu ranije saznali. Mislim da ćemo ipak nekom mudrijom strategijom do godine ići u celu priču, da ćemo početi sa organizacijom ranije i nadam se biti još masovniji, jer imamo mi, ako je po čemu bar poznat, onda je po sportistima. Ja verujem, kada bismo brojali sva odličija koja su stekli naši sportisti iz bilo koje discipline, da bismo bili u samom vrhu u državi. Imamo karatiste koji su, dakle, naš karate klub Bar, koji osvaja sjajne pozicije gde god se pojavi na takmičenjima. Tako da mislim da ćemo do godine imati negde još veći broj učesnika
i nećemo se možda ograničiti samo na ove najmlađe populacije, vidjet ćemo, osmislit ćemo zašto nešto tako dobro i tako korisno ne bi trajalo i više dana. Uglavnom, nadam se da ćemo uspjeti, da će nas vrijeme poslužiti, da će odaziv biti kako treba i da ćemo poslati pravu poruku. Da, svakako i cilj je da što više ljudi učestvuju u ovom projektu i manifestaciji. Ono što je bitno, prosto da i pored roditelja, mame, tate, vaspitača, najbitnije da su tu djeca tog predškolskog uzrasta, naravno, da ih od nekog najranijeg perioda edukujemo koliko je zapravo bitno da se vodi računa o svom zdravlju, toj fizičkoj aktivnosti. Naravno, naravno, djeca su upravo populacije sa kojom treba najviše da se radi kada su opšte zdravi stilovi života u pitanju, ali nikako ne možemo da odvojimo djecu i da sa njima radimo samostalno bez roditelja. Dakle, jako je važno da se svi uključimo u proces edukacije, da se informacije daju svima. Ja moram da pomenem da također imamo podršku Radio Bara i redakcije Bar Infa. Također bez njih ne bi sve to bilo godinama tako kako jeste. I upravo svi vi kao mediji u stvari imate tu jednu ulogu koja je možda i najznačajnija. Tim što opet kažem, jako je važno praviti selekcije i filtracije kada su u pitanju i ljudi koji sedeju na ovim pozicijama, ali šta je suština, šta je cilj, ovo kako ste rekli, deca su nam najvažnije, je li tako? Ako mi danas, 10. maja 2017. godine, krenemo sa kontinuiranim zdravstveno-promotivnim akcijama, edukacijama, upućenim deci, njihovim roditeljima, vaspitačima, bakama i dekama, koje ćemo već do godine pozvati na trku. Imamo mnogo mladih i vitalnih baka i deka koje ćemo sasvim sigurno organizovati sljedeće godine za neku makar brzu šetnju sa unucima. Dakle, treba poslati poruku svim generacijama. A kako uopšte došlo do toga da se oformi današnji dan kao takav? Svjetska zdravstvena organizacija 2002. godine sprovela jedno masovno istraživanje i na jako velikom broju ljudi širom planete. Svaki region svjetske zdravstvene je bio zadužen za veliki broj ispitanika i došlo se do podatka da je 2/3 opšte populacije nedovoljno fizički aktivno. I znate šta to ima za posljedicu? To ima za posljedicu da je fizička neaktivnost jedan od deset vodećih uzroka smrti. I ako vam kažem da svake godine 2 miliona smrti prouzrokuje upravo fizička neaktivnost, mislim da je to sasvim dovoljno da se probudimo i da svako od nas tokom dana bude minimum 30 minuta fizički aktivan na neki svoj način. Kad kažem fizička aktivnost i svoj način, nikako ne mislim da sad moramo ići u, ne znam, kupovati neku specijalnu opremu za to ili, ne znam, ići u neke specijalne teretane sa nekim specijalnim opremama. Apsolutno ne. Već je sasvim dovoljno da imamo jednu mogućnost hodanja. A pa ste, u našem gradu šta imamo uz more? Imamo stazu na kojoj može da nam pozavidi bilo koja primorska metropola, je li tako? Znači, hodanje, hodanje, hodanje. Do posla, do prodavnice, do prijateljice, ne koristiti lift, ići stepenicama. Znači, svaki korak je važan. Prosto, kroz fizičku aktivnost mi poboljšavamo svoje zdravlje, čuvamo kvalitet naših zglobova, kompletnog lokomotornog aparata, sprečavamo veliki broj hroničnih nezaraznih bolesti. Znate koliko fizička aktivnost pomaže u prevenciji osteoporoze? Izuzetno. U prevenciji poremećaja masnoće u krvi, hipertenzije, da ne pričam efekti koji se odnose na, koje dobijamo kroz redovnu fizičku aktivnost kada je u pitanju gubitak telesne mase i to naročito na račun masne mase. Znači, sve je to nešto što, dakle, a da ne kažem još da je fizička aktivnost i najbolji prirodni antidepresiv. Znači, apsolutno gomila je razloga da se svako od nas aktivira. Pa ste, vožnja biciklom, fenomenalna stvar. Znači, sada je dostupno, iskreno se nadam, i ono čemu se teži i što bi trebalo da bude jedna od poruka koja se šalje svim nivoima vlasti u državi, je da nam se omogući sredina u kojoj ćemo mi moći da vozimo bezbedno biciklo. Znači, treba se ići ka vizi. Ja verujem da ljudi koji su na čelu naše grada imaju u planu
da se naprave biciklističke staze koje će omogućiti bezbednu vožnju bicikla u što većem delu grada. Dakle, da se očuvaju zelene površine, da se prave igrališta, da postoje mesta koja omogućavaju bezbedno, a jeftino sprovođenje svakodnevne fizičke aktivnosti. Ti podaci koji ste sada iznijeli zaista su alarmantni. Tako je. Vrlo, vrlo alarmantni. Ali ono što nam doktori uvijek nekako govore jeste da pored te fizičke aktivnosti bitna je i zdrava ishrana. Ali onda nailazimo na nešto što, mi smo čak i radili jednu priču po tom pitanju koliko se zapravo evo naši građani zdravo hrane. Uglavnom odgovor uvijek bio pa ne. A zašto? Kao ili nemam novac da kupim kao zdravu hranu ili nemam vremena. I to su zaista vrlo alarmantni podaci. Okrećemo se toj nekoj zdravoj ishrani kada se nešto desi. Nažalost, tu ste potpuno u pravu, a ti navodi vaših ispitanika da je u pitanju cena zdrave hrane i da je u pitanju nedostatak vremena, ja nazivam argumentima za izvlačenje. To je samo stvar volje, a također mislim da je i stvar znanja i svesti. Jer ne može biti da sada ne možete da kupite umjesto kilogram nekog crvenog mesa kilogram ribe, pri čemu imamo crvena mesa koja su skuplja od ribe, jel tako? Ili živinskog nekog mesa, jel? A kada vam se nešto sa zdravljem desi, onda možete. Mislim, prosto niko ne razmišlja na način da ono što možemo ovog trenutka da uradimo za svoje zdravlje treba da uradimo, a to svakako znači da vodimo računa o načinu ishrane. Znači, kada se priča o pravilnoj ishrani i o pravilnom izboru namirnica, niko ne forsira skupu hranu. Znači, sve ono što inače jedemo, u stvari je dobra hrana. Ali je mi upropastimo tokom pripreme, razumete? Znači, ja stalno pričam o krompiru koji je super namirnica, ali kad vi njega ubacite u tonu ulja, vi ga upropastite, razumete? Znači, skuvajte ga, ispecite ga bez dodatka masnoće, nemojte dodavati šta god da pravi, znači, to treba da bude minimalna količina masnoće. Ne znam, ljudi, ja se zdravo hranim, jedem gomilu povrća svakog dana. Super, kako začinite? Pa tako da deci i po maslinovog ulja. Pa šta će vam toliko? Pa maslinovo ulje je zdravo. Pa jeste, ali ne u toj količini. Razumete? Bitna je mjera. Tako je, ljudima treba o tome pričati, treba objašnjavati i razuveriti. Zdrava hrana nije skupa hrana. I vreme, pazite, ja stalno se raspravim sa mojima na poslu. Banana je obrok, je li tako? Dakle, ni ruke čak ne moraju da vam budu čiste u momentu kada vam dođe vreme da je pojedete, je li tako? Ja stalno kažem, evo izmerite vreme dok pojedete jednu bananu. Znači, nema govora, to može traje više da se posvetite svakom zalogaju kako treba. Govora nema, to može traje više od minut i po. I onda mi kažete, nemate vremena. Znači, to su samo izgovori. Znači, ljudima treba objasniti i treba kontinuirano. Znači, nije što da sad ja vama kažem ovu informaciju i kraj priče za uvek. Ne. Znači, kontinuirano iz relevantnih institucija, od relevantnih stručnjaka, znači, kontinuirano, jedino tako. I zbog toga mislim da su deca, u stvari, ona ciljna populacija. Dobre navike. Deca i roditelji. I kažem, ako mi danas krenemo, onda tamo nekog 10. maja 2027. mi možemo da merimo zdravlje. Razumete, ja sam stalno govorila, pošto naši izabrani doktori, prošli put kad sam bila kod vas, smo o tome pričali, ja stvarno mislim da oni nemaju vremena se bave prevencijom. I onda sam ja pre par godina izašla sa predlogom da ako izabrani lekari imaju 2000 pacijenata, ajde dajte nama preventivcima 5000 zdravih ljudi da im izmerimo zdravlje danas, pa da im izmerimo zdravlje za 5 godina. A koje ćemo metode mi primeniti u prevenciji zdravlja, očuvanju zdravlja i unapređenju zdravlja, pustite nas, pa valjda smo nešto učili, valjda nešto znamo. Pa dajte da vidimo. Jer ne znam, nikog ko zdrav dođe u dom, zdravlje ili bilo koju zdravstvo. Znači, moramo otići zdravom čoveku. Moramo otići u školu, moramo otići u vrtić, moramo otići u firme gde ljudi sede, gde ljudi rade, da nas ljudi čuje. 5 minuta za zdravlje. Znači, samo 5 minuta za zdravlje, ne znam, vi napravite emisiju, 5 minuta za zdravlje sa nekim relevantnim pravim savjetima. Nekome će nešto ući u čudu. Znate, posle ove naše prve trke i svake sledeće, kad me nazove neki od roditelja, od dece koja se učestvuje i kaže da je njegovo dete upisalo atletiku ili upisalo karate ili šta god pa, to je uspeh. Da za jedno dete, a kamoli ako je više. Znači, ne tražimo megalomanske rezultate. Idemo pomalo, ali sigurno.
ali ne može to tako sporadično. To mora da se omasovi, znači mora da se uključi i da se proširi na celu državu ova aktivnost. Razumete? Ja samo ne smijem da zaboravim i da kažem još jednu jako važnu stvar u našem gradu, a to je, pošto je menadžment Doma zdravlja u kojem ja radim, mogu sasvim sigurno da kažem, možda najviše okrenut prevenciji kao medicinsko, bilo kojim preventivnim medicinskim disciplinama, i mislim da ćemo biti vrlo brzo prvi dom zdravlja koji će imati jednu preventivnu službu više. To će biti služba higijene i u kojoj ću ja raditi, i to je nešto što je sjajan događaj i nešto što nam omogućava da se bolje umrežimo i sa drugim preventivnim medicinskim granama i sa drugim institucijama, i da zajedno idemo u unapređenje i poboljšanje zdravlja svih građana našeg grada. Nadoveću se na to vaše pitanje, samo prvo vas moram pitati i ovo, odnosno apelovati, i to smo i prošli put pomenuli. Koliko je bitno da se slušaju savjeti od stručnih ljudi, od relevantnih lica, a ne na internet da ukucamo zdrava ishrana, savjete, kakve ćemo dijete od nekih nazovi stručnjaka? Znate šta, to je jako opasno, znači, ali to je nešto, i prošli put smo o tome pričali, to je nešto što mora sistemski da se, da se reši. I prosto, u vremenu kada su svi željni dobre zarade, nizak moral, ljudi ne prezaju da daju bilo kakvu informaciju. Dakle, mi u Crnoj Gori imamo kvazi stručnjaka koji se bave ishranom, koji itekako dovode u zabludu, ali posljedica te zablude je narušenje zdravlje nekog kojim je verovao. To je nešto što bi trebalo sistemski od ministarstva zdravlja, ne znam, ministarstva koje je kome je u nadležnosti su mediji, to treba sistemski da se reši. Ono što je istina je također da nas koji se bavimo ishranom u Crnoj Gori jako malo, ne samo lekara nego i nutricionista, i to su one medicinske discipline koje bi morale podhitno da se omasove upravo zbog toga. Znači, ne možemo mi tražiti da nam ljudi budu zdravi i fit, a produkujemo kliničare. Razumete? Znači, kad ste čuli da se otvorio neki preventivni centar u Crnoj Gori? Nikad. Nikad. Ali klinike otvaramo i to opremamo. Znači, ne, mislim, dakle, oni koji kreiraju politiku zdravlja treba to da krene. Da se vidi, znači, nešto što i prošli put sam vam kazala. Znači, to nije moja filozofija. Uvek je bilo sprečiti bolje nego lečiti. Jeftinije. Pazite, a upravo ovaj današnji dan i fizička aktivnost i, kako ste kazali, pravilna ishrana, to je nešto što je našta prvo i osnovno i najjeftinije možemo da delujemo, da popravimo stanje zdravlja, i da naravno nam kliničari imaju mnogo manje posla. Srećna država je ona koja žive zdravi ljudi. Samo je zdrav čovjek srećan čovjek, i prosto to je nešto čemu treba svi da teži. Evo, pomenuli ste, dakle, vi ste specijalista higijene, dijetolog, radite u Domu zdravlja ovdje u Baru. Kakva je situacija kod vas sada u ovom periodu pred ljeto? Da li možda ima neke veće gužve? Uglavnom je uvijek veća gužva, da, tako? Da, nama sad u stvari kreće... Za mjesec dana sve se sredi. Nama kreće sada dosta posla, jer mi između ostalog radimo i analize vode za piće, a da bi bilo koji subjekat koji posluje s hranom, pogotovo ovaj privremeni, dobio dozvolu od nadležnog ministarstva za taj rad, on mora da izvrši analizu vode u svom objektu, tako da je toga sada dosta. I ja i pozivam sve koji nas gledaju da znaju da, jer smo odnedavno akreditovana laboratorija i za sanitarnu hemiju, za sanitarnu mikrobiologiju, ušli smo u proces akreditacije samog uzorkovanja, tako da ćemo apsolutno odgovarati svim standardima koji se zahtevaju, koji se odnose na kvalitet vode za piće. Iskreno se nadam da ćemo uskoro krenuti i u akreditaciju svih metoda kojima ćemo odgovoriti na zahtev klijenata kada je u pitanju analiza hrane, jer je nama jako stalo da jedemo bezbednu hranu. I iskoristit ću ovu priliku da vam kažem još jednu novinu. Kažem vam, moj dom zdravlja je totalno preventivno orijentisan. Mi ćemo najverovatnije 17. maja, ali nije konačan datum, svakako ćemo vas obavestiti. Upravo u pred pripremi, u susret turističkoj sezoni, napraviti jedno edukativno predavanje koje se upravo odnosi na bezbednost hrane.
kojim ćemo pokušati da ukažemo koliko je značajna higijena ruku za one koji rade sa hranom i za nas koji jedemo tu hranu koju oni preprimaju. Dakle, predavanje će se baviti higijenom ruku i bezbednošću hrane i mi ćemo na vreme pozvati sve one koji rade sa hranom da dođu i da slušaju, jer sigurno će čuti neke pametne i korisne savete. Da ponovimo još jednom, dr. Kolabović, dakle večeras 18 časova, trka za zdravlje. Tako je. Poziv Sportski svima. Centar Topolica, svi su dobrodošli da dođu da se družimo, da promovišemo zdravlje cilove života i da se pokrenemo, da se razgibamo, da malo prošetamo, optrčimo, sigurno da će da bude lepo. Hvala vam puno na ovom izdvojenom vremenu, puno uspjeha vam želimo u daljem radu. Srećno večeras, da se onako bude kako treba. Hvala. A mi se nadamo da smo evo našom pričom uticali i na vas, poštovani gledaoci, pa da se malo pokrenete. Ako makar ništa danas na poslu, nemojte ići liftom, već polako stepenicama. Ja mojim kolegama dajem najbolji primjer kada je to u pitanju, iako mi na tome zamjeraju što idem stepenicama, ali eto, za zdravlje i za fizičku aktivnost to je dobro. Pravimo kratku muzičku pauzu, a nakon toga i ostale priče koje smo za vas pripremili ovoga jutra.